Koordinacijno telo za borbu protiv nasilja u školama je donalo čitav niz mera za poboljšanje bezbednosti naše dece u osnovnim i srednjim školama. Između ostalih uveden je video nadzor u sve one škole gde nije postojao, poboljšan je tamo gde je postojao. Poboljšali smo javnu rasvetu u školskim dvorištima kao i okolini škole. Zatražili smo od MUP-a Srbije da obezbedi 30 školskih policajaca i oni su to zaista i učinili, tako da 30 policajaca patrolira u okviru školskih dvorišta i oko njih. I na kraju krajeva uvodimo identifikacione kartice za sve učenike da bismo na taj način sprečili ulazak u školska dvorišta onih koji ne želimo u školskim dvorištima.